Novi član porodice uskoro stiže. Poneseni osjećajem sreće i uzbuđenja, ne obraćamo mnogo pažnje na to koliko nam novca zaista treba za dolazak novorođenčeta. Dupla sreća, ali i dupla briga, nastaje kada se rode dve bebe. Spisak se pravio mjesecima ranije da bismo znali šta nam je sve potrebno, da nešto ne bismo propustili. Pitali smo tako prijatelje koji već imaju malo dijete šta je sve potrebno. Tako da smo pratili u mnogome njihov spisak, nešto smo naravno dodali. Pre dolaska bebe kući potrebno je pripremiti krevetac, kolica, nosiljku, garderobu, flašice, sredstva za higijenu, pa da krenemo od povijanja. Bebe najviše koriste praktične jednokratne pelene. Za čuveni pampers moramo izdvojiti oko 2000 dinara. Tetra pelene, kojih je dovoljno sasvim 20 komada, ili švedske, dovoljno je 10 komada, znači za to neko široko povijanje. Odeća za bebe je, da kažem, u nekom rasponu od 6000 pa do 16, sve zavisi od proizvođača. Mlečne formule za bebe koje ne sisaju koštaju od 650 dinara pa na više, u zavisnosti od gramaže i proizvođača. Što je beba starija, to pakovanje mleka kraće traje. Za flašice planirajte najmanje 2500, za bebi kozmetiku 3600 dinara. A sada, dobrodošli u svet opreme za vašu bebu. Krevetac imate od 14.500 pa do 23.500. Dušek ide posebno, to sve zavisi šta se kupac koji dođe kod nas odluči. Imate dušek od 300 pa do 3900 koji je, da kažem, memorijska pena, antialergijski. Što se tiče kolica, imamo setove 3 u 1, isto tako, od 22.000 do 50-60.000. Preterivanje u kupovini nije preporučljivo. Roditelji kada uđu u radnju, uglavnom se uspaniče i misle ja o njima sve treba. I zato postoji naš spisak kupovine i tu smo da pomognemo, jer kad postoji taj spisak kupovine baš nećemo preterati, isto tako nećemo nešto zaboraviti. Za te prve dane, da kažem, sve kompletno da kupite treba od 65.000 dinara pa na gore. Koliko ste novca potrošili? Pa sigurno oko 150.000, dok smo kupili kolica, pa dva kreveca, pa odjelca za njih, kadica za kupanje, stalak za kupanje, daska za preslačenje koja je stvarno praktična, stavi se na krevetac i onda se beba preslači, tako da je stvarno dosta para uloženo u sam početak. I ne zaboravite, bebe brzo rastu. Neke stvari neće stići ni da koriste. Bebi odeću i opremu, minimalno korišćenu, možete pronaći i kod rodbine i prijatelja. A tu su i babine, vrlo praktičan običaj.